U osnovnoj školi Simeona Ranicki u Staroj Pazovi ove godine je upisano 62 učenika prvog razreda, koji su raspoređeni u tri odelenja. Novu generaciju prvaka i njihove roditelje pozdravila je direktorka Slađana Bursać. Ja želim roditeljima da se zahvalim i da vam čestitam početak školovanja vaše dece i da vam čestitam i da vam se zahvalim na podršci i na poverenju koje ste nam ukazali. Stavim na raspolaganju za sve vaše pitanja, za sve vaše potrebe. Tu smo zbog potrebe i zbog interesovanja vaše dece i tu smo da njihov rast i razvoj i njihovo detinjstvo bude još srećnije. Đaci prvaci su sa posebnom pažnjom pogledali program pripremljen u njihovu čast. Poštovana gospodo prvaci, škola vam je nešto poput kuće. Ko se vredno na učenje baci, silna znanja taj pronaći tu će. A to vam je i čarobno mesto, gde ljubavi rađaju se često. Dobrodošli svi prvaci, postali ste sada đaci, neka vaše školovanje bude lepo putovanje. Ove godine osnovna škola Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi ima 97 prvaka, jedno odelenje više nego lane. Ove godine, hvala Bogu, imamo 31 učenika više na spisku nego prethodne školske godine. To je zaista nešto jako lepo i hvala svim onim nastavnicima koji su radili ovde, koji su doprinijeli tome kvalitetu i učiteljima i nadam se tako da nastavi. Trenutno imamo na spisku 97 učenika. Protojerej Srđan Đurđević, starešina hrama Svetog proroka Ilije u Staroj Pazovi, blagoslovio je sve đake, a prigodan program za prvake izveli su učenici nižih razreda. Gde god se drvo širi šapuće, tamo je šuma kod svoje kuće. Hajde se dečakom, požuri samo, pa da je i mi upoznamo. Za svu decu ovog sveta jedan važan zakon glasi, igrajmo se, srećnemo se, igra nam život krasi. Igrajmo se, igrajmo se, igra nam život krasi. Nasmejani i veseli prvaci bili su veoma uzbuđeni i sa radošću su očekivali početak školovanja. Zato što ću mnogo da naučim, zato što ću da odrastem i pa... Da li si se ti dobro pripremila za školu? Da. Kako si se spremala? Pa, lepo. Kupila sam i torbu i peratonicu i sve. Ko će ti biti učiteljica? Ljilja Buzovski. Zašto se ti raduješ školi? Pa zato što ću poznati puno drugara i zato što ću naučiti svašta. Da li već znaš nešto? Da li si nešto naučio? Slova, matematiku? Pa samo neka slova sam naučio. Ti si potpuno spremna za početak školske godine? Da. Imaš lepu torbu. Ko ti je kupio torbu? Tetka. Šta si sve stavila u torbu? Dve knjige, peretonicu, vodu i igrisinu. Da li si radosna danas? Da. Zašto se raduješ? Zato što krećem u prvi razred. Zašto je lepo biti đak prvak? Pa lepo da si srećan i lepo je da se ne ljutiš. Da li si ti danas srećan? Jesam. Zbog čega si srećna? Zato što idem polazak u školu. Šta očekuješ od škole? Šta misliš kako će biti? Lepo. Najmlađi učenici Pinki škole dobili su na poklon priveske i čestitke dobrodošlice.